Моя девочка, за что ты так утужна? Бако, желаю, да будем чуварка воды. Не брини, верую, бако, в тебе. Успеть ты. Живели смо поред реки. Та река представляла е наш живот. Вода е била чиста и бистра. Она е била наш извор здравља и покретач живота. Svakog jutra smo odlazili do reke kako bi zahvatili čistu i svežu izvorsku vodu. Koristili smo je za piće, spremanje hrane, kupanje, ali i za životinje koje smo čuvali. Svakog dana, kada bi se vraćali iz šume ili lova, umorni i žedni, muškarce sam čekala sa krčagom vode. Umili bi se i osvežili, a potom bi se napili hladne izvorske vode, koja ih je vraćala u život i davala snagu za dalji rad. Posmatrali smo naše biljke kako rastu i uspevaju na zdravom zemljištu. Čistu i bistru vodu iz reke koristili smo i za zalivanje bašte. Naš verni pas voleo je da pije ovu čistu vodu na reci. Snagu vode koristili smo i za pokretanje vodenice. Živeli smo pored reke i bili smo zahvalni i srećni zbog toga. Ta reka je pokretala vodenicu i pomoću toga mi smo dobijali brašno za hleb. Pored ove reke tekao je zdrav život nas koji smo tu živeli. A onda su ljudi za razne potrebe počeli vodu više koristiti i zagađivati. Naša jabuka nije rađala kao nekada. Zagađenom vodom i zemljište je postalo zagađeno, a onda nam se i krava razbolala. Čiste i bistre vode je ponestajalo. Svaka naredna generacija u našoj kući dobijala je sve manje čiste vode. Da li znaš koliko si vode do sada potrošila? A postoje mesta gde ljudi nemaju vode, a ti je trošiš. Zatvori slavinu, štedi vodu. Sve ove godine sam naporno učila i radila kako bih upozorila ljudi da čuvaju i štede vodu. Organizovala sam akcije sređivanja i uređivanja reka. Pronašla sam savremene uređaje za prečišćavanje vode. Došao je red da obezbedim čistu vodu i zdravu sredinu u mjestu gde sam odrasla i da reka pored koje moja baka odrasla ponovo bude čista.